To je jako teška rečenica. Znamo svi ko je Šaban bio i šta je ostavio iza sebe, ali naravno da mi imponuje i to je negde onako nešto ka čemu ja težim. Znaš, nosi veliku odgovornost, ali opet idemo stalno ka nekom cilju da se napreduje, da se napreduje, da se bar dostigne ono, da budemo blizu toga. Pesma, toliko je pesama, ali ja bih izdvojila jednu koja je izazvala stvarno i tekako dobre komentare, Lazarica, koja govori o našem narodu i mi ćemo imati tom priliku. Verovatno će sada ići spot pa da naši gledalci mogu da ga vide. Ali ovdje lepo da pogledate. Jeste, da, to je numera koja je stvarno oduševila sve. A ja imam jednu muzičku željicu. Može refren? Kratko, kratko. Ajde, da čujem. Od koju pesmu? Lazarica. Lazarica? Ne dam, ne dam zemlju cara Dušana, ne dam deco ni kamena s dvora njegova. Čekam, čekam njega ja na Kosovu, pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Neki je polufalset, ali za dobro jutro nije loše. Bravo.